od naše ľubavy. Ajde, ubaci mi to prezeru. To je žuto. Komu daj ubaci, naš kristio. Žuto, bielo, zlato. A neće mi, ne, pak da. Taj na taj. Divno! Poljubav, poljubav. Ne vidim, ne vidim, ne vidim. Mora. Gle, čekaj, dobro, oni... Divno je, divno je. Hoćeš li prekrenut? E, pa čestitam. Ume, nek ti je sasreć. Nema veze, čestit. Čestitamo, Veljko. Hvala. Pa čekaj, ti nisam se još uženio. A, sad si već na pola puta. Ja, sad vas već plačete, znaš. Plačete za njom, znaš. Otpašće mi ovaj svet. Sa trećom. Hvala. Ubrzo dijete. Napravi neki program za djecu. Jel nas gleda neko? Znači, vi se smijete, mi uopšte nije prijatno. Dosta. Samo novi par mora da sedi zajedno. Nije mi svejedno, Ranko. Nemoj da se želiš. Vidite kako stres ruta. Sjajno. Tako da smatiče dovati, do sljedećeg izdanja.